Zdravo, ja sam učiteljica Svetlana, a u ovom kratkom videu objasnit ću vam jedinice mere za površinu do metra kvadratnog. Počet ćemo tako što ćemo objasniti koja je razlika između jedinica mere za dužinu i za površinu. Jedinice mere za dužinu smo već učili u drugom razredu, metar, decimetar, centimetar, milimetar. Jedinice mere za površinu, metar kvadratni, decimetar kvadratni, centimetar kvadratni, milimetar kvadratni. Zašto kvadratni? Pa zato što on označava u stvari površinu kvadrata čije su ivice metar, decimetar, centimetar, milimetar. Ova šema koju smo đaci i ja osmislili, već u nekoj od prethodnih generacija, uspešno se koristi i mogu vam reći da pomaže. Hajde da objasnimo šta tu zapravo treba da radimo. Kada pretvaramo jedinice mere iz većih u manje, onda množimo sa 100. Ukoliko je između njih razmak samo jedan korak. Ukoliko je razmak dva koraka, množimo sa 100, pa još sa 100. Ukoliko je razmak tri koraka, množimo 3 puta sa 100. Ukoliko pretvaramo jedinice mere iz manjih u veću, onda delimo. Smerovi strelica pokazuju i oni će nam biti od koristi sada kada pređemo na izradu konkretnih primera. Ovdje imamo zadato da pretvorimo 6 metara kvadratnih u decimetre kvadratne. Kako ćemo to da uradimo uz pomoć ove naše šeme? Potražimo metre, decimetre. Uočimo da je između njih samo jedan korak razlike. 6 metara puta 100 dobit ćemo 6 decimetara kvadratnih. Naravno, podrazumeva se da metre kvadratne pretvaramo, ja se možda nisam dobro izrazila. Dakle, 6 metara kvadratnih puta 100 dobit ćemo 600 decimetara kvadratnih. Zatim 20 metara kvadratnih treba da pretvorimo u decimetre kvadratne. Idemo na isti način. 20 puta 100 dobit ćemo 2000 decimetara kvadratnih. Dešava se da đaci rade jedinice mere za površinu pre nego što množe sa ovako velikim brojevima. Objasnit ćemo im kada množimo sa 100, dodajemo dve nule. Kada delimo sa 100, skidamo dve nule. 100 centimetara kvadratnih treba da pretvorimo u decimetre kvadratne. Sad ćemo ići u suprotnom smeru. Centimetre pretvaramo u decimetre, dakle delit ćemo sa 100. Kako ćemo to uraditi? Pa jednostavno. Kada delimo sa 100, skinemo dve nule i ostane nam 1 decimetar kvadratni. Isti postupak ćemo da primenimo i u sljedećem primjeru. Iz milimetara treba da prebacimo u centimetre. Jedan korak je razlike, dakle delimo sa 100. Podelit ćemo sa 100 tako što ćemo skinuti dve nule i dobijamo 30 centimetara kvadratnih. Ovdje sada imamo nešto veći broj, u pitanju je 5 miliona milimetara kvadratnih. U decimetre treba da pretvorimo, aha, sad ne idemo za jedan korak, nego za dva koraka. Znači podeljeno sa 100, pa opet podeljeno sa 100. Podeljeno sa 100, dve nule manje, i opet podeljeno sa 100, još dve nule manje. Dakle, evo ga i rezultat. Nadam se da je ovo objašnjenje bilo koliko toliko jasno i sigurna sam da će ova šema pomoći, barem u početku da je koristite, dok ne budete sigurni u svoje znanje pa budete mogli da rešavate bez nje. A sada, nekoliko primjera za vežbanje. Zaustavite video, odradite zadatke i proverite svoje rešenje. Idemo. Hajde da vidimo rešenja. Nadam se da ovaj video je bio od koristi. Prvenstveno je namenjen roditeljima koji rade sa svojom decom i koji su možda ovo gradivo zaboravili.
Čak i ako nisu zaboravili, nije uvek lako pronaći način da se deci nešto objasni. Naravno, može biti koristan i kolegama, samim đacima, ali prvenstveno ovaj kanal se posvećuje roditeljima koji rade sa svojom decom, ali nisu sigurni baš svaki put na koji način nešto treba da im objasne. Ja vas pozdravljam, vidimo se uskoro. Ukoliko vam se video dopao, zapratite moj kanal.